čast da se obratim u ime organizatora državnog prvenstva u tenisu za juniore i juniorke do 14 godina, koje je održano u organizaciji teniskog kluba Dinamo Pančevo. Turnir je trajao 6 dana uz učešće od 120 takmičara, koji su danas uspešno okončali takmičenje i imamo sve pobednike u kategorijama koje su bile predviđene za ovo prvenstvo. Imam takođe i čast da pozdravim uvaženog profesora Radmila Armenovića, dugogodišnjeg selektora Davis Cup reprezentacije Jugoslavije i gospodina Čedu Šoškića, člana uprave Teniskog saveza Srbije. Zamolit ću profesora Armenovića da nam se obrati sa nekoliko reči. Dozvolite pre sve da vas pozdravim u ime Teniskog saveza Srbije, da se zahvalim Teniskom klubu Dinamo na izvanrednoj organizaciji i da primetim da stvarno imate jako kvalitetne terene, što mislim da je uslov da se jedno takmičenje odvija ovako kako je i prošlo. Nadam se da će Teniski klub Dinamo i dalje da organizuje ovakva takmičenja, a takođe želim da izrazim uverenje da će Teniski savez Srbije više da kontaktira klubove nego u prošlosti, više da bude prisutan, što mislim da je jako značajno. U svakom slučaju svima čestitam, igračima, roditeljima i upravi Dinama, i želim u buduće ovakve uspehe.